Dobar dan. Današnji video će biti posvećen svetlosti, odnosno beloj svetlosti i njenim bojama. Vi ste već videli boje duge, videli ste da se bela svetlost razlaže na mrljama na asfaltu, masnim mrljama na asfaltu, pravili ste mehurove od sapunice. Mi vam ovde prikazujemo kako se razlaže svetlost na CD-u. Sada ćemo da pokažemo da možete da napravite obojenu senku. Mi ovde imamo sada objekt koji je osvetljen belom svetlošću i na ekranu se pojavljuje, kao što znamo od ranije, tamna senka. Ja sad u ovom eksperimentu koristim i 3 filtra, 3 osnovne boje, crveni, zeleni i plavi, a vi ako nemate filtre možete da probate sa celofanom koji je obojen. I sad ću ja da postavim zeleni filter i on mi propušta samo zelenu svetlost i ta svetlost senka je crna, a ekran je osvetljen sa zelenom bojom. Ako ja sad uzem drugi izvor bele svetlosti, evo vidite ovako, i usmerim, ja ću dobiti na ovom dobit ću senku u zelenoj boji. Ako sad uzmem, pa stavim plavu, evo ovako, plavi filter i sad, evo ovde, s ovim drugim izvorom, ja ću dobiti senku u plavoj boji. I na kraju, ako uzmem crveni, evo ga ovako, senka je crna, ali opet imate pozadinu ekrana koja je crvena i ja kad stavim sada drugi izvor, usmerim na objekt, na ekranu će se pojaviti crvena boja. Sada ćemo vam pokazati kako još možete ovo da uradite. Sada ćemo vam pokazati kako možete, ako nemate filtre, a najveći broj u školama to i nema, da iskoristite neku obojenu tečnost koja igra ulogu filtra bele svetlosti. Šta smo mi ovde uradili? Mi smo u ovu čašu, vidite, vi imate obična plastična čaša, prvo smo sipali vodu, pa smo onda niz zid čaše polagano sipali crveni sirup. Šta se desilo? Crveni sirup je potpuno na dnu, a ovde se deo vrlo mali rastvorio, a gore je skroz voda. I sad vi možete da vidite šta će se desiti sa belom svetlošću kada ja usmeravam na ovu čašu sa praktično 3 različita sloja. Evo ovako. Kad sam usmerio na gornji deo, gde je skoro čista voda, meni prolazi bela svetlost. Znači, voda nije filter. Sad ću da idem naniže. Evo, sada već idem na crveni sok i kod crvenog soka već vidite da je propušta se samo crvena svetlost. Sve ostale bivaju apsorbovane. I sad kako idem dalje, ta crvena svetlost je sve intenzivnija i na kraju kad dođem potpuno do soka, to je suviše velika gustina i ja imam crvenu boju, odnosno tamno crvenu boju. Ovim smo pokazali da je ovo igralo ulogu crvenog filtra, a vi u kući imate razne tečnosti, različitih boja i one vam mogu poslužiti kao različiti filtri. Sve ove eksperimente koje smo vam danas izveli, detaljno smo opisali uz tekst koji ide uz ovaj video. Hvala na pažnji.